I pozdrav ljudi, moje ime je The Big Boy sa Clan Rura. Ono što sad radimo je opet defense, neki moramo da uradimo, tako da idemo da defensujemo. Sad ćemo malo da igramo sa ovim ovdje likom, da ih razvalimo, pošto sa ovim nama i kažemo dobro da igram, solidno, jer mi isto kažemo jedan od omiljenih. Tako da mislim da ćemo sad da ih razvalimo. Et tu t'appuies comme ça. Bonjour. Alors, les Français sont tous en amont. Vraiment. Samo čekamo da dođe da bi mogli da aktiviramo ovu. Heal, heal, heal. Ubili su mene. Ne vredi. Što smo svi mrtvi bili. Ok, sad se samo treba da odbranimo ovo. Vidimo koga svi imaju u timu. Ok. Biće zanimljivo. Ali mi se nećemo predati. I've got you in my sights. Bombs for you!
Jaj, nisam je ubio! Nije bitno, ajde. Nijem barim koliko je health-a ostalo. 80 health-a je ostalo, bleh. Ovu vala neće pobediti, u to sam siguran. Ja, jel moguće da mi došli s leđa? Moja bomba je... uništila mi moja bomba. Au, brate. Nemam reči, ja prosto nemam reči. Šta se ovo dešava? Izvinjam se zbog prevelikih tonova. Evo, dolazim. Šta će do checkpointa da dođu? Fuck! Je li moguće? Koji trip nisam ni gledao. Gdje se penješ gore, brate? Jao, imamo glupog blokera, brate, on se penje na brod, to je novo vozilo. On se mora da se odaljim od njega. On je tu da nas štiti, vrate, i zato je bukvalno zato i štiti ide do poda dole, vrate. Do njegovih nogu. Ne, ne može ovdje. I opet padnem dole. Au, nemam reči.
Samo što sam dobio ono gumu. Jel ti ulti? Ajde, imaju još minut vremena. Okej, ubio sam jednog barem. To imaju još 60 sekundi. Dobro je, barem su ga ubili. Još 20 sekundi, idemo. Možemo mi to. 17, 16, 15. Gdje je pošao? Nema, nema overtime za njih, nema. Pobjeda, victory! Idemo, pobjeda! Otkinuli smo ih ovu sad. Ovo je bila naplata za prošlu. Uuuu, ako je ovi naš, ovo ne vjerujem da je naš. Nije naš, 100%. Da, nije naš. Ovo naš nije. Da, naš nije. Ovo je njihov dio. Neću da blokira uopšte da stavim, sve ću stavim, brate, naš... ovog. Eto, to je bilo to od mene. Hvala vam ljudi što ste gledali i ovu epizodu. Ne zaboravite da se subscribe-ujete kanal ako se niste subscribe-ovali i subscribe-ovali i možete slobodno odgledati i prošle epizode, pošto na ovom kanalu ćete naći svakakve multiplayer igre od World of Tanks-a do evo ovog ručnog naslova. Tako da, vidimo se, pozdrav, ćao!